sve da bude po njenom. To sam od nje i zahtevao. Ni ranije nam ništa nije falilo. Ja sam drugačije čula, Genevieve. Ali možda si u pravu. Toliko toga mora da se učini, da ja možda i nisam prava osoba za taj zadatak. Vama je potreban ceo tim ljudi. Tutori za protokole, dikciju, lepo ponašanje, stil. I sama me pomisao na to iscrpljuje. Trebalo bi da odem. Da. Ne, Rovina, ne smete. Potrebni ste mojim devojkama. Ne mogu da im dovedem tim tutora jer bi to bila sramota pred kraljevstvom. I onako se već previše toga priča. Ako zaista mislite da mogu da budem od pomoći... Jesmo li se dogovorili? Ali tata... Morate da slušate Vojvotkinju. Ona zna šta je najbolje za vas. Ne želim više da razgovaramo na ovu temu. U redu, tata. Ne volim da je vidim uznemirenu. Devojke su strašno osetljive. Potrebno im je odgovarajuće usmeravanje. Izvolite, dragi rođače, probajte ovaj čaj. Laganje je i osvežavajuć. U vaše zdravlje. Neće da me sasluša. On misli da nam Rovina pomaže. Ovo ne može večno da traje, zar ne? Ali ćemo se zato sutra lepo provesti. Hoćemo imati tortu, poklone, proslavu. Naravno, sutra vam je rođendan. Today it is your birthday and we sing to let you know that you will be queen for the day, whatever you say goes. Srećan rođendan. We spin for you, Janessa, and chasse for you, Kathleen. We pirouette for Lacey and we bow before the queen. We sing because we love you, and we sing to let you know that you will be queen for the day. Kasnite. Vaša svetlosti, slavile smo rođendan. To nije opravdanje. Dok se ne naučite lepom ponašanju, proslave će sačekati. Ali samo smo plesale. To je tradicija do koje je naša majka držala. Nažalost, vaša mamica više nije ovde i sada sam ja odgovorna za vaše vaspitanje. I zato zabranjujem plesanje, strogo zabranjujem. I molim vas, nemojte da pevate. Ali danas nam je rođendan. Princeze ne odgovaraju. Nema plesanja dok ne naučite da se ponašate kao princeze. Gde je tata? On nikada nije zaboravio naš rođendan. Ali zato mi imamo poklone za vas. Kada smo mi punile 5 godina, majka je svakom od nas poklonjala primjerak njene omiljene priče. Napravila je po jednu za svaku svoju ćerku. Princeze balerine.